Urgentna stanja u pedijatriji naziv je kursa koji je održan tokom vikenda u Inđijskom domu zdravlja. Kurs nije bio namenjen samo pedijatrima, nego za zdravstvene radnike i tehničare i lekare i farmaceute i stomatologe, akreditovan je tako. To ima jednu međunarodno učešće, imamo jednu koleginicu koja učestvuje iz Zagreba. Zatim tu su naši kolege koji su iz Inđije, ali rade u ustanovama višeg nivoa, tercijarne zdravstvene zaštite, dr. Borković i dr. Marinković. I hteli smo ovim kursom da pokažemo pre svega da naš dom zdravlja ne pruža samo visok nivo usluga pacijentima, već sada radimo i edukacije koje su dosta kvalitetne i visokog nivoa. Ovakvim kursevima osavremenjuju se znanja zdravstvenih radnika, što svakako u budućnosti donosi bolju zdravstvenu zaštitu i pacijentima, kao i prvu pomoć. Mislim da je značajno da ovakav jedan kurs održimo, da ta neka hitna stanja gde je neophodno prosto da steknemo osnovne neke pokazatelje i da budemo u pripravnosti šta bismo trebali da uradimo, a da tako kažem, kupimo vreme za dalje neke postupke. Kako smo saznali od doktora Višnjeca, u toku je izrada sajta na kom će zdravstveni radnici moći da se informišu po pitanju ovog kursa, ali i narednih koji budu organizovani. Ovaj vid edukacija doprinosi da zdravstveni radnici budu u toku sa savremenim tendencijama u cilju pružanja bolje i efikasnije usluge.